Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure u produkciji KTV televizije. Dobro večer gledalcima televizije koje reemituje ovaj program širom Srbije, Evrope i Amerike. Večeras razgovaramo o novoj vladi Srbije. 2016. godine Srbija je dobila novi saziv parlamenta, dobila je novu vladu, a da li ovu novu vladu čekaju stari problemi? U svemu tome govorimo sa uvaženim gostima u studiju, a to su Miroslav Asin, predsednik Pokrajinskog odbora Demokratske stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Đorđe Komlenski, generalni sekretar Pokreta socijalista. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Zoran Krasić, potpredsednik Srpske radikalne stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I Đorđe Vukadinović, politički analitičar i nezavisni narodni poslanik. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Gospodine Asin, jedno uopšteno pitanje sa kojim bih počeo emisiju. Da li je ova vlada kontinuiteta i u čemu je razlika od one prethodne vlade? Pa to je pitanje koje, već kad se postavi, u sebi sadrži ironiju. Kakvog kontinuiteta odnosno na prethodnu vladu, kada i ovu vladu i prošlu vladu čini jedan čovek i ostali pomoćnici koji se zovu ministri. I kada ovo govorim, ne želim da budem sarkastičan, jer zaista je u stvarnosti tako. Vi danas imate situaciju da apsolutno po svim pitanjima odlučuje u državi jedan čovek, a tako je bilo i sa prethodnom vladom, tako je bilo i sa vladom, da se ne lažemo, koju je vodio Ivica Dačić. Znači, sistem od 2012. godine, koji funkcioniše isključivo na tome šta kaže jedan čovek, ako je to kontinuitet, onda ova vlada apsolutno jeste vlada kontinuiteta. Prema tome, nije samo to vlada kontinuiteta vlasti jednog čoveka, nego po meni vlada kontinuiteta zabluda, lažnih obećanja, svega onoga što smo gledali u prethodne 4 godine, što se sastoji iz mnogobrojnih snova o nečemu, a u stvarnosti od toga nema ništa. Ja sam siguran da su ti parlamentarni izbori 2016. godine bili potpuno nepotrebni. Oni su raspisani da bi se osvojila Vojvodina, da bi se u Vojvodini, gde su bili održavani pokrajinski izbori u redovnom terminu, skrenula pažnja sa priče o Vojvodini i sa priče o tome šta je uradila pokrajinska vlada pod vašu Demokratske stranke, i to se, u tome se moram priznati, uspelo. U aprilu 2016. godine isključivo se pričalo u Srbiji ko je za Vučića i ko je protiv Vučića, a o izborima na nivou lokala u pokrajini nije pričao niko. Naravno da moram da odam priznanje da je to bila namera koja je uspela. I to je doprinelo takvom izbornom rezultatu i u Vojvodini na lokalima, jer je sve bilo pretvoreno u referendum da li si za Vučića ili protiv Vučića, i rezultati su takvi kakvi jesu. Prema tome, vlada kontinuiteta, vlast jednog čoveka, ova jeste u odnosu i na prethodnu vladu, a i na vladu koju je vodio sadašnji prvi potpredsednik Ivica Dačić. Gospodine Komlenski, ako su iste stranke raspisali izbore i dobili poverenje građana, ako je ova vlada kontinuiteta i gotovo ista kao i prethodna vlada, zbog čega smo imali prevremene parlamentarne izbore? Vidite, ja razumem gospodina Vasina, obzirom da su izgubili priliku da nastave ono što su radili 16 godina u Vojvodini, na ovako jedan rezigniran stav i na ovakve potpuno neosnovane tvrdnje. Izbori su bili neophodni iz jednog prostog razloga, jer bez obzira što je mandat, tako da kažem, neiskorišćen, bila polovina mandata prethodne republičke vlade, bio trenutak da se praktično proveri volja građana Republike Srbije i jednostavno dobije politička stabilnost u celoj Srbiji, da bi se promene i reforme koje su započete u prethodnoj vladi nastavile na jedan vrlo stabilan i kontinuiran način. Činjenica da je Vojvodina bila jako važna u svim ovim izborima i nije tačno da su izbori vođeni na taj način da je se i u Vojvodini pričalo samo o Aleksandru Vučiću. Bili ste svedoci zasigurno da su građani Vojvodine napokon prepoznali ko je to, ko je njih unazadio za prethodnih 16 godina i da je to bilo prevashodan razlog o načinu njihovog izjašnjavanja na izborima. Ja ne mogu da kažem da sam ja zbog toga nezadovoljan, naprotiv, ja sam zadovoljan, i konačan rezultat tih izbora jeste upravo stabilnost koja je Srbiji
jako potrebna, a vidimo da je Srbija praktično jedina od država u okruženju koja je sačuvala političku stabilnost. Hvala, gospodine Krasiću. Da li je Srbija stabilna zemlja posle ovih izbora? Pa, ako je to politika što se dešava kod nas u političkom životu, onda od 5. oktobra imamo jednu vrstu politike, a to je Evropska unija nema alternativu i to je ta mantra koja ide. Ona ima neke različite pojavne oblike, ali što rekoše sada pred izbore 2016. godine, kaže nisu važni kadrovi, važna je politika. To je bila jedna čuvena rečenica. I to je ta politika. Ja mislim da to nije politika, da je to već dogma. EU nema alternativu. I to je 16 godina put kojim mi idemo. Da li smo mi stabilni? Pa da vam kažem nešto. Ako se računa da politički život postoji i da se politika vodi da bi se obezbedile najmanje dve vrlo važne stvari u životu, a to je mir i borba protiv siromaštva. Vidimo i posle 16 godina imamo neki mir koji je, ako mogu tako da kažem, na staklenim nogama. A što se tiče borbe protiv siromaštva, mislim da smo izgubili tu borbu. Jer i mi smo deo jedne ne samo i kao teritorija, nego žrtva jedne globalne politike, globalizma, koja u krajnjem je postigla jedan cilj, da su bogati još bogati, a da su siromašni još siromašni. I to je ono što determiniše naš svakodnevni život. Tako da, ako dozvoljavate, vlada je sama prekratila sebi mandat, očigledno imala neke probleme, raspisali su nove izbore i oni su sve lepo rekli zašto su im potrebni izbori. Da dobiju mandat da za 4 godine dovedu Srbiju ispred vrata Evropske unije. To su sve njihove reči. Ja ne sumnjam u te reči da vode Srbiju tim putem. E sad, umeđu vremenu, Evropska unija ne zna da li postoji. Osnovni temelji i postulati Evropske unije više ne postoje. Granice više toliko nisu slobodne, već su snabdevene bodljikavim žicama. Vidite i sami da ta navodno migrantska kriza praktično razjeda Evropsku uniju, njihovo jedinstvo, njihova sloga ne postoji. Nije to samo zbog migrantske krize, da budemo onako iskreni, to je pre svega zbog duboke ekonomske krize koja postoji u Evropskoj uniji. Oni još nisu završili proces štampanja evra od 1300 milijardi evra, pošto svakog mjeseca štampaju po 60 milijardi evra. Oni imaju velike probleme i očigledno da Brisel i Evropska unija nisu dobra destinacija za Srbiju, za srpski narod, jer mi ovdje još nismo rešili one najosnovnije probleme, ko smo, šta smo, dokle smo, koliko smo, šta je taj naš elementarni interes ispod koga ne možemo dalje da idemo. Tako da ovo jeste vlada nekog kontinuiteta koji može da se nazove Evropska unija nema alternativu, bez obzira na posledice, a posledice ipak trpimo. Gospodine Vukadinoviću, stabilnost ili nestabilnost posle izbora? Ja mislim da je to jedna floskula koju je režim prostruo da bi zapravo opravdao zašto se ide na pravdi Boga na nove izbore. Ja ne mogu da kažem se žalim zbog toga, kao neko ko je opozicija i podržava opoziciju, naravno da u sve probleme i manjkavosti koje su pratili ovu kampanju i ove izbore i neregularnosti, opozicija je sada jača u Skupštini, mada zato Skupština i ne radi između ostalog, ili minimalno radi da se opozicija ne bi videla, pošto je Skupština još jedno mesto gde možete kako tako vidjeti neku opoziciju, moraju da ih slikaju, da ih puste na kašičicu do duše, to me brine predsjednica i rukovodstvo Skupštine, ali sve jedno, ipak je tu neki pluralizam. U javnosti, u medijima tog pluralizma nema, mediji, sve velike televizije, nacionalnom frekvencijom, sve velike novine dnevne, svi su samo za vlasti, svi se utrkuju međusobno, ponekad i posvađaju međusobno oko toga ko više voli, obožava i divi se Aleksandru Vučiću. To što se tiče razloga za izbore, ja mislim da je tu gospodin Vasin u pravu, strah, mada sam ja tvrdio svo vreme još kao analitičar i
samo analitičar sam tvrdio da je taj strah neosnovan, ili briga, da kažemo, ovaj, za rezultat u Vojvodini, da je to bilo nepotrebno, bilo jasno da će DS izgubiti izbore u Vojvodini, samo pitanje s kojom razlikom, bilo jasno da će dobiti SNS te izbore i da nisu toliko pritiskali, bilo bi, možda bi osvojili možda procena dva manje, a bilo bi bolja slika, rekao bih, bilo bi manje senke na tome. Dakle, oni bi izbore u Vojvodini dobili kao i u većini gradova, većini, ne svima, ali većini opštine i gradova u Srbiji, jer ljudi u Srbiji vole, naučili su, muka ih je naučila u stvari, da bolje glasaju za ono što je vlast, jer da bolje prođu, bude više onih para iz budžeta koje se dodeljuju i uopšte više investicija, tako da ne treba mnogo ni da ih terate, oni će glasati za vlast, onoga koja je na vlasti, tako je bilo naravno i za vreme prethodne vlasti, da budemo pošteni. Dakle, izbori su bili, tu se slažem s gospodinom Vasinom, nepotrebni, jedno maltretiranje zapravo građana, trošenje para. E sad, da li se dobila stabilnost? Ne, ja mislim da Srbija nije sada stabilnija, vidjet ćete u narednim mesecima, da nije ništa stabilnija. Oni su dobili naravno novo resetovanje časovnika političkog i to je verovatno glavni razlog, to resetovanje političkog časovnika, ponovo sad priča o 100 dana vlade, pa nema smisla da ih napadamo, kao da ih napadaju i kada nije tih 100 dana, pa prva godina tek da pokažu šta mogu, šta umeju, a što se tiče dometa pa nove vlade, to ne da nije nova vlada, to je jedva rekonstruisana vlada. Mi smo imali 2013. godine, mnogi možda gledalci se sećaju, mada ovog stalne proizvodnje događaja, lažnih događaja, je to nekako gurnuto u drugi plan, mi smo imali rekonstrukciju one Dačićeve ili nazovi Dačićeve vlade, koja je takođe bila veća, masovnija po broju ministara i promene resora nego sad ova nova vlada. Tako tu govorite o novoj vladi je stvarno smešno, kad su isti koalicijni partneri. A jedan od razloga sa kojim se špekulisalo u javnosti, zašto ide na izbore, to je kaže zato što hoće Vučić da šutne, hoće da se oslobode SPS-a. Pa su onda zvali moje kolege, pa političare, analitičare, pa šta vi mislite, pa onda neko priželjkuje, pa samo da im vidimo leđa. Jedva hoće, kao trebaju Vučiću izbori, da bi se oslobodio Ivice Dačića. On se Ivice Dačića mogu osloboditi i bez izbora. A ispostavilo se da njih sada posle izbora ne može bez SPS-a, iako matematički može. Što se tiče, dakle, stabilnosti, nismo ništa stabilniji, izgubili smo nekoliko meseci, to se vidi, to građani možda ne vide, ali svako ko neki posao radi ili ko treba nešto, neki zakon čeka ili neki akt, koliko je izgubljeno realno vremena, jer se 6 meseci u tom zakonodavnom smislu nije ništa radilo, to nije nikakva sad zlobna teorija neko ko kritikuje vlast, nego prosto jasno. I sada parlamentu nema, tek će možda u oktobru da neke zakone vrate, praktično od januara, februara, meseca, skupština ništa nije u tom zakonodavnom smislu radila. Dakle, tu izgubimo mnogo vremena, a s druge strane se kaže moramo hitno, Srbija nema vremena da čeka, nema vremena za gubljenje. Pa onda smo čekali 3 meseca skoro na vladu. Naravno da postoji zakonski rok i on nije probijen. Ali što je bio probijen? U jednoj Grčkoj gde se promeni kompletna vlast, radikalno se promeni kada je došla Siriza, oni za 2 dana naprave vladu. U nekim drugim zemljama malo duže, ali se radi često o danima. Britanija, onakav zemljotres kakav je bio politički, kao što je Brexit, izlazak Britanije iz Evropske unije, dakle pravi politički zemljotres, šokantan, i oni su se malo pribrali, posle nedelju dana su već se rekonstruisali, došao novi premijer, nova premijerka, nastali tamo gde su stali. Kod nas mesecima se pravi od toga sapunica, reality, gori od ove španske i sad turske serije i to sve skupa nije dobro. Dakle, mislim da stabilnosti biti velike neće, mislim da vladajuća stranka nije jača nego što je bila pre izbora, pritom ne mislim čak na broj poslanika, oni imaju čak i manje poslanika nego što su imali, to je i dalje dovoljno za vladu, nije to sporno, ali mislim da ukupna atmosfera je takva da je u ovom trenutku, bez obzira što su uzeli čitavu vlast u čitavoj Srbiji, dakle vi na prste jedne ruke i da vam ostane neki prst, evo možemo da se anketiramo u pauzi ili ovako javno, ne možete nabraviti opštine u Srbiji koje nisu u vlasti Srpske napredne stranke. Dakle, Beograd, Srbija, odnosno Republika, Beograd, pokrajina i sve opštine u Srbiji su vlasti jedne stranke, hajde to da konstatujemo. To je, se čini kao da je apsolutna koncentracija vlasti, ali ja mislim da tolika koncentracija, i time završavam, nije dobra. Dakle, to nije dobro, jer to na kraju krajeva obiti o glavu i samoj toj stranci i njihovom lideru, jer ne samo što jedna stranka ima svu vlast, nego se stvara utisak, delimično opravdan, delimično preteran, da samo jedan čovek ima svu vlast. I da ono svemu odlučuje šta će biti u Babušnici, Beloj Palanci, Bačkoj Palanci, a naravno to nije moguće. Kao što nije moguće da vodi sve gradove i pokrajinu i republiku i sve resore, tu takođe ima dosta istine onoga što smo čuli, nekako percepcija ministara u ovoj vladi i u ovoj prethodnoj vladi
jeste kao da su oni pomoćnici ili sekretari, a ne da su pravi ministri. Nekako kao da ličnost premijera sve to nekako zaklanja i da su oni otprilike tu da ne zaklanjaju sunce i da obave neke tehničke poslove, ja ne baš neću da kažem ono adjutanta, ali tu nešto između kurira i portira. Hvala. Gospodine Vasin, zašto smo zapravo toliko dugo čekali vladu kada je pobeda vladajućih stranaka bila zaista ubedljiva, ne tako kao 2014. ali se znalo da znalo se ko u Skupštini ima većinu. Zato što je čitava država postala reality show. To pitanje zašto toliko čekali vladu bi trebao da prvo odgovori onaj ko vladu formira. Koji nas je 3 meseca vodio iz datuma u datum kad će biti vlada formirana. Pa je jednom razlog bio jedno, drugi put drugo, treći put treće, četvrti put je bio prezauzet, peti put je imao visok pritisak pa je morao da ode da ga izmeri u Moskvu, šesti put je odlazio slučajno do Berlina i tako dalje i tako dalje. Da li ima iko u ovoj zemlji ko može da da logičan odgovor na pitanje zašto smo čekali 3 meseca se formira vlada? Maločas je kolega Vukadinović vrlo lepo objasnio kako je u mnogo društvima koji su preživele u ovih prethodnih 6 meseci mnogo kataklizmičnije situacije brzo se formirala vlada. A šta je to bilo kataklizmično u situaciji gde je jedna stranka osvojila apsolutnu vlast u Srbiji, a tu stranku vodi čovek koji je mandatar, da istog momenta formira vladu. Ili ako je ozbiljan političar, zašto unapred? Znajući će da ćete pobediti toliko na izborima, nije pripremio vladu, pa fascinirao građane Srbije time što bi kroz 3 dana objavio sastav vlade i pokazao da je ozbiljan političar. Hoće neko da kaže da Aleksandar Vučić nije znao ili mogao da pretpostavi da će ostvariti ovakav rezultat i nije mogao unapred da pripremi tu vladu. Prema tome sve je to na neki način predstava. Sve se to odigrava u cilju podizanja ličnog rejtinga Aleksandra Vučića, jer sad je jako važno da cela zemlja drhti i očekuje kad će biti formirana vlada i ko će biti koji ministar i da u tom momentu zaboravi sve probleme s kojima se suočavamo, samo je to važno. Prema tome, za mene je to bila jedna pozorišna predstava, nepotrebna. Za mene je to bilo na neki način ponižavanje građana Srbije. Za mene je to bilo ponižavanje zdrave svesti građana Srbije koji su svi videli da ne postoji nikakav problem u formiranju vlade, a ona je formirana. To je bilo na neki način i igranje sa SPS-om, sa njihovim kadrovima, sa njihovim strpljenjem. Oni su drhtali u iščekivanju da li će biti u vladi ili neće biti u vladi, otvoreno se ponižavajući. Mislim, čak i nama koji smo njihovi politički oponenti je bilo neprijatno koliko se SPS u nekim momentima ponižava, koliko pokušava se da odvori Vučiću i da bude u toj vladi. I sve je to bila jedan mozaik raznih marketinških poruka, ponižavanja, ponavljam, građana Srbije i mi smo, znači, 3 meseca izgubili u momentu kada premijeruje svaka druga reč da se nijedan dan ne sme gubiti. Onda bi bilo zaista korektno da odgovori na pitanje zašto smo izgubili 3 meseca, ako nam je svaki dan, kako on to vrlo često da kaže, u ovoj situaciji političkoj i ekonomskoj dramatično. Gospodine Komlenski, razlozi za raspisivanje izbora bilo je postizanje društvenog konsenzusa oko nekih bitnih političkih pitanja koje su pred Srbijom. Koji su te zapravo bolni potezi koje nam vlada priprema, zbog koje su zapravo i raspisani izbori i dobijen ovakav legitimitet? Pa vidite, ja se ne slažem s vama da nama predstoje neki neizvesni novi bolni potezi. Mislim da smo mi onu fazu koja je najbolnija u ovom delu praktično već prošli, kada je u pitanju bilo, tako da kažem, umanjenje i penzija i nekih drugih primanja koja zavise direktno od budžeta, osim socijalnih davanja koja nisu umanjena, i jednostavno je trebalo samo praktično preispitati mišljenje građana, da li su građani spremni, da li su shvatili, da li su prihvatili i voljni da nastave tim putem koji je praktično i u prethodnom periodu vlada promovisala. Ja ne očekujem nikakva nova iznenađenja. Ne vidimo mi tu ni velike drastične razlike u ekspozeu i onome što je najavljeno kao neki budući potezi koje će ova vlada vući, ali ponavljam, ti izbori su bili neophodni za političku stabilnost Srbije,
I to se vrlo jasno pokazuje u situaciji upravo sad kada je u Bosni situacija jako napeta, u vreme kad smo imali vrlo neprijatne situacije iz Hrvatske u prethodnom periodu u kojoj su bili izbori. Znači, jednostavno, stabilnost Srbije nije na najmanji način narušena. Da je Aleksandar Vučić, iako ja ne volim da komentarišem ni u čije ime, želeo da fascinira Srbiju i da je to bio razlog njegovog takvog ponašanja, ako pripisujemo njemu svu moć na način kako to gospodin Vasin čini, ovde onda je verovatnije bilo da bi isto veče predložio novu vladu i novi saziv vlade, nego što je to, čini mi se, na jedan vrlo temeljen i odgovoran način učinjeno u prethodnom periodu. Srbija nije trpela, vlada je radila, duše tehnička vlada, i ja mislim da u tom periodu i takvim načinom rada Srbija nije izgubila ništa u kontinuitetu svog funkcionisanja, niti je vraćena i za jedan milimetar nazad. To što se neko projektuje u vremena iz 2008. godine, kad jedan čovjek koji nije bio ni član vlade, bio je predsjednik Republike, bio sve i svja, i on se pitao za sve i svašta, kad jednostavno Mirka Cvetkovića niko nije doživljavao u ovoj zemlji kao predsednika vlade, nego kao Deda Mraza koji nosi samo neku kesu sa nekim paketićima koje da li podeli ne podeli, je njegov problem i verovatno pokušava da iz istog ugla i na isti način predstavi ovu sadašnju vladu. Ministri kao pomoćnici ili Potrčković i gospodina Vučića zasigurno nisu. Da je ovo moglo kroz rekonstrukciju vlade da se uradi samo, očigledno nije, ali ovo nisu kozmetičke promene, vidite da je polovina ministara u vladi promenjena, oni koji ili nisu ispunili očekivanja ili su se malo umorili, jednostavno zamenjeni su sa nekim novim ljudima od kojih se očekuje da će taj posao još kvalitetnije i bolje raditi, a oni koji su ispunili zadatke i očekivanja koje je Srbija imala su ostali na tim pozicijama. Gospodine Krasiću, dobili smo odgovor na pitanje da li je ova vlada za evrointegracije ili nije. Odgovor je jeste, ali drugo bolno pitanje je da li će ova vlada priznati Kosovo, ako ne de jure, onda de facto. Pa de facto je poprilično uradila u tom pravcu. Ali da će biti tih pritisaka prema Srbiji, to je sasvim sigurno. Nije to samo promjena Ustava, nije samo Kosovo i Metohija u pitanju, nije samo ni Republika Srpska, nego pod navodnicima iskreni dobrosusedski odnosi. Pa tu sad vidite i sami, svako to tumači na svoj način. Tako da toga će biti. Očigledno Evropska unija treba da se resetuje i redefiniše na neki način, ne samo zbog Brexita, nego zbog dubokih unutrašnjih protivurečnosti. Vidite da sve više izlaze ekonomski problemi Evropske unije u prvi plan, pa se to prikriva preko migranata i na drugi način. Međutim, pošto pričamo tu sad o stabilnosti, ja stvarno moram da kažem da uvek su izbori poželjni, jer se proverava izborna volja naroda. To je po definiciji, kao što je referendum uvek poželjan, da se proveri volja naroda, šta misle o zadatoj temi, o datom pitanju. Međutim, ima jedna stvar koja mora da se na neki način žigoše. Ja ne sporim da takva rešenja su moguća, ali nije fer prema biračima da idete na izbore i onda u vladu ugurate ljude koji niti su političke ličnosti, niti su pripadnici političkih stranaka, a nisu baš i neki stručnjaci. Znate, nisu baš i neki stručnjaci. Mislim da to nije korektno. I ovu vladu, kao i mnoge prethodne, očigledno, navodno, formirao je kandidat za predsednika vlade sa svojom većinom, ali smo svi svesni velikog uticaja, pre svega sa Zapada. I znate i sami da već je javnost obaveštena koja su to kadrovska rešenja koja su nametnuta od američkog ambasadora, od ovog što se pravi da je Englez, a predstavlja Evropsku uniju, a Evropska unija verovatno ni engleski više neće imati kao službeni jezik. Znate, i mi stvarno ovde postajemo jedno zamorče na kome se vrše razni ti politički eksperimenti. A kako komentarišete neka... Samo mislim da je ovo vrlo važno. Znači,
Ako računamo da putem izjašnjavanja građana i putem referenduma i putem izbora i tako dalje, mi možemo da rešimo naše važne probleme, mislim da su svi izbori pokazali da te probleme ne rešavamo. Sad ću vam vrlo prosto to da objasnim. Ako sprovedete anketu među građanima, gospodin Vukadinović je to radio i tako dalje, od 92 do 97% građana ne želi da čuje za NATO pakt. Mi pričamo o partnerstvu za mir i tako dalje, ma to građani sa gnušanjem odbijaju. Ove generacije, savremenici ovog društva, ne mogu da zaborave 95. 99. da ne idem dalje. Znači, to treba da se zaboravi. Hvala Bogu, ova naša deca takođe imaju takav neki odnos prema NATO paktu, jer prate preko interneta šta se dešava u svetu i gde god je neki problem, tu je NATO pakt, američka čizma, nigde oni nisu doneli mir, nigde nisu doneli blagostanje, nego kriminal i rasturanje neke države. I ja odajem priznanje našim građanima zato što imaju vrlo jasan pogled na to. Što se tiče Evropske unije, iskreni odgovor, znači, iskrena varijanta odgovora jeste takođe 90 i nešto posto da Srbiji nije mesto u Evropskoj uniji. Ovi odgovori koji se čuju u anketama, koje su rezultat koristoljublja, nekih interesa, to je in, nije out i tako dalje, tako dalje, opet pokazuje da više od 50% građana Republike Srbije ne želi da čuje za Evropsku uniju. Ne želi da čuje za Evropsku uniju. Zato što Evropska unija kao pojam kod nas je toliko otrcana da je ona praktično asocijacija za otkaz, za neuspelu privatizaciju, za otimanje Kosova i Metohije, za pritiske, za uslovljavanja, neprekidna uslovljavanja. I svi u Srbiji znaju da mi nikada nećemo biti član Evropske unije, niti Evropska unija iskreno želi nas u punopravnom članstvu. Nažalost, mi smo došli u situaciju da niti smo na istoku, niti smo na zapadu, pa smo pogodni za tu vrstu manipulacija i prepucavanja ovih većih preko nas. I ovo je podneblje gde vrlo brzo mržnja može da proradi. I onda svi tipuju ovde da nešto mogu da naprave. I vidite i sami kakve se stvari dešavaju. Na jedan običan referendum, koji ne bi trebao da bude nikakav problem, vi dobijate pretnju od razoružanog čoveka da će da uništi Republiku Srpsku i naravno odmah političari natrče na tu temu, počnu komentari, a ovi sa zapada procenju, aha, postoji mogućnost da tu može da se opet zapali neka vatrica i tako dalje i tako dalje. Mi to trebamo još više da razoružamo, jer smo mi razoružani, znate i sami po onom aneksu Dejtonskog sporazuma, tačno se zna u metak koliko koja teritorija može da ima. Mi na taj način doprinosimo narušavanju i uništavanju našeg suvereniteta kao naroda i kao države. Znate, te probleme, fundamentalne, mi ne možemo da rešimo sa izborima. Vidite i sami. Narod, populacija ide jednim putem, ova politika koja kaže moramo da sledimo Evropsku uniju, moramo da budemo u bliskim odnosima. Ako nema Evropske unije, ako nam ona ne pomogne, mi smo propali, mi nećemo da postojimo itd. itd. Mi smo uspeli za ovih 16 godina da dođemo na dug od 25 milijardi evra. Verifikovan javni dug. Ove godine Srbija samo po osnovu kamata treba da isplati zapadnim bankama 1.200.000.000 evra. Ljudi, mi nemamo taj potencijal. Mi nemamo potencijal za preživljavanje, što se ono kaže. Samo dali ste mi šlagor za nekoliko pitanja, gospodine Vukadinoviću. Evo, prvo moje pitanje, s početka izlaganja gospodina Krasića govorio o zapadnom uticaju sastavljanja vlade. Neki analitičari su govorili da je ubacivanjem SPS-a u vladu Rusija zadržala svoj uticaj u Beogradu. To je tačno samo donekle. Mislim, pod pretpostavkom da je SPS zaista eksponent ruskog uticaja, tu ima malo i preterivanja, ima i mitologije, ima svega i svačega, ima neke zrnce istine, kao i u svemu. Dakle, ja mislim, ruski uticaj postoji, naravno, kad nabrajamo, onako nije slučajno Aleksandar Vučić išao da meri pritisak i u Moskvu posle izbora, i to mislim da su ga tu vrlo fino
ofirali domaćini, jer on išao isto da meri pritisak ili već nešto drugo i posle prethodnih izbora, a tad je to bilo, nije se znao, kao to je bila tajna. A sada je iz Moskve ta vest stigla, pa su našli bili malo zatečeni u vlasti, znači da je otišao tamo. I ne vidim šta je tu problem. Nije problem što on ide i u Berlin i ne znam, u Vašington i to svako malo, što bi se reklo, kao da je ono, Amerika i New York tu preko plota, a ne preko okeana. Dakle, logično je da veliki imaju uticaj, imaju svoje neke želje i svoje interese na kraju krajeva. Dakle, Moskva, Rusija je dovoljno velika zemlja i pritome zainteresovana, ja bih rekao i naklonjena Srbiji, tako da je logično da imaju svoje interese i želje da ih zaštiti. Da li ih on dobro štiti preko jedne stranke ili neke ličnosti ili nekog preduzeća ili nekog direktora, kao što se koje stvara sa Rusijom, to je drugo pitanje. Dakle, ono što me smetalo kod mandatara, odnosno sada premijera Vučića, jeste to što on malo previše se junači kao niko ne može. Pazite ti izjave, svi se toga sećamo, gledalci se toga sećaju. Meni neko da kaže, niko, ko sme, ko ne sme, meni na pamet im ne pada, Putin ne sme da mi kaže šta želi ili koga želi u vladi. Na kraju su se u vladi našli manje više svi koji žele, uslovno rečeno, ne misle da baš Putin se bavio time, ali znači neko što je Moskva želeo, što je Berlin želeo, što je Vašington želeo, pa onda nismo morali 3 meseca od toga da se natežemo. To je ono što mi smeta. Dakle, to je jedno pesmis na junačenje, praviš se veći nego što, jači nego što jesi, a onda prihvatiš ono što ne moraš. Gospodin Krasić je pominjao, ja se slažem, i to je tačno, ja ovde imam sad nebih lista, ovde poslednje istraživanje javnog mnjenja koje smo mi radili, sa NATO pakt je potpuno u pravu, dakle, bukvalno nema, to je, kad uhvati 9%, 8, 9%, 10%, za NATO pakt, to je da pevaju, mislim. Što se tiče Evropske unije, je malo drugačije nego što je on predstavio, ali duše on se je ogradio, pa je rekao, kad bi iskreno odgovarali, stavili su pola-pola. Bilo je do juče malo više za Evropsku uniju, sad se, mislim da su bukvalno egal za i proti. A kako objašnjavate tu diskrepanciju između političke elite i opšte populacije? To je zanimljivo pitanje. Pa, bojim se da je odgovor neće biti, kako rekao, ni ohrabrujući ni za elitu, ni za populaciju. Dakle, što rekli, jedni drumom, drugi šumom. Narod instinktivno, nekad pametniji, nekad manje pametan, ali instinktivno je bolje, rekao bih, još uvek od političke elite. On NATO pak neće da čuje, što se tiče Evropske unije su tu malo podeljeni. Nema tu onoge, one euforije i velikog entuzijazma, ali ima otprilike kud svi Turci, tu i mali mujo. I možda ne baš tim rečima, ali evo sad sam gledao ovo isto ovde malo čas komentar. Kažu da nam bude loše kao Nemcima. E ne, oni to kažu, ali to je problem što naši medija, to opet mediji stvaraju atmosferu. Bude loše baš kao Nemcima. Oni kad kažu Evropska unija i naši političari i bivša i sadašnja vlast, onda oni misle Nemačku. I onda građani, kada je Evropska unija, ne misle Berlin, eventualno Amsterdam, Pariz. Ne misle na Rumuniju i Bugarsku. Da. Ali naša Evropska unija, to je Rumunija i Bugarska. U perspektivi. Znači, ako, mislim, kada bismo se dokopali između Hrvatske, Rumunije i Bugarske, nećete vi biti Francuska i Nemačka, mislim i Švedska, ako uđete i kad uđemo u Evropsku uniju. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar je što oni zbog svojih razloga, to više nije tako atraktivna priča. Ekonomska kriza, to smo čuli. Migrantska kriza je samo ogolila to. Ja nisam neko ko se sad zgraža, ko se nešto misli da ćemo mi propasti, mi smo već propali, ajde da budemo pošteni, i sa i bez Evropske unije. Evropska unija ima ponešto dobro, ili je bar imala ponešto dobro, što je od vladavine prava, institucija i nekog reda, mada su oni sami napuštaju te svoje principe, koje su kod njih važili. Mene nervira, ja sam kritičar bio politike Brisela, znači ne zato što nećemo moći šta da pečemo rakiju i koljemo svinje i šta je ono što se navodilo kao ako uđemo u Evropsku uniju, ili da pušimo na javnim mestima, to je jedno od retkih stvari koje ja podržavam, ta zabrana pušenja, da mislim da preteruju se u sprovođenju tog zakona, ali ne poštuje se na kraju krajeva. Bilo kako bilo, dakle, to malo dobrih stvari mi ne preuzimamo od Evropske unije, preuzimamo samo loše, benefite nećemo stići da uživamo, jer verujem, po da nećemo ni ući, drugo, kad stignemo do vrata, pitanje da će nas pustiti, jer ćemo kao i migranti nećetni završiti na nekoj žici pred vratima Evropske unije, a umeđu vremenu smo, i to je problem, problem je cena koju mi plaćamo za tu Evropsku uniju i ne samo za Evropsku uniju, a to je znači ekonomska i politička suverenost. I Kosovo koje ste pomenuli, i ekonomska devastacija zemlje, rasprodaja, privatizacija, to vam oni diktiraju. Međunarodni monetarni fond i Evropska unija, oni vam kažu prodajte Telekom, oni vam kažu prodajte EPS, oni vam kažu prodajte ono malo što vam je još preostalo i zato sam ja protiv, a ne zato što mislim da ćemo mi sad prestati da budemo Srbi. Dakle, građani su u tom smislu razumni, jedino što se građana može zameriti, a znači manje nego političarima i ne samo političarima, novinarima, analitičarima, svima koji stvaraju tu šumu, taj šum,
i tu ciku vrisku nerealnih očekivanja od Brisela, mada sad i to polako splašnjava. Znači, ono što građanima samo zameram, što oni to ne kažnjavaju. Ili nemaju onda za koga, ili podlegnu toj propagandi medijskoj i političkoj, pa onda otprilike ne kazne dovoljno i adekvatno one koji zavode i obmanjuju. A pritom neki način svi znaju, i oni koji pričaju i oni koji sluša zna da od tih obećanja glavno neće biti ništa, ali nekako valjda vole da se makar zaluđuju ili zanose tim obećanjima pa im bude lakše. Hvala vam. Idemo na kratki blok reklama i vrlo brzo se vraćamo u studiju. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Gospodin Vasin, videli smo da se krupni problemi sami nameću pred ovom vladom. Kosovo, Evropska unija, ali hajmo da se vratimo na pitanje statuta Vojvodine. Kako će se ova vlada sada, posle promene pokrajinske vlasti, odnositi prema autonomnoj pokrajini Vojvodine? Pa ja mislim da je sadašnja pokrajinska vlada već time što je kao prioritete stavila usvajanje tradicionalnog grba, gde postoje kontraverze, ne među nama političarima, nego među istoričarima i heraldičarima, pokazala da će prioriteti biti neke stvari koje su, recimo, za nas bile manje važne. Sada je na redu ukidanje, odnosno obustavljanje finansiranja Vanuka, Vojenske akademije nauke, umetnosti i kulture, što je isto bila tačka spoticanja između nas kad smo bili na vlasti i tadašnje opozicije koja je danas vlasti, evo već i ta ustanova ostaje bez finansiranja. To pokazuje da će nova pokrajinska vlada staviti kao svoje prve prioritete neka ideološka pitanja. Uvek sam tvrdio da su članovi Srpske napredne stranke ljudi koji su bili ranije članovi Srpske radikalne stranke, i za razliku od Srpske radikalne stranke koja je ostala dosledna svojoj ideologiji, i to veoma cenim, članovi Srpske napredne stranke su promenili svoju ideologiju i pretpostavljam da to nije lako. Nije to lako ni u želucu, nije to lako ni pred komšijama, nije to lako ni na ulici, nije lako jedan dan govoriti jedno, a sutra biti u svemu potpuno suprotan. Ja mogu da razumem promene političkih stranaka, ali jedno je promeniti političku stranku, a drugo je promeniti ideološku opciju, ideologiju koju si nekad zastupao. Mnogo je u sadašnjoj vladi takvih stranaka, da se ne lažemo. Današnja vlada Republike Srbije je sastavljena od republikanaca, monarhista, od partizana, od onih koji podržavaju četnički pokret, od evropljana, do onih koji podržavaju saradnju sa Rusijom. Znači, jedan konglomerat svega i svačega. I teško je da takva vlada može da ima čvrstu ideologiju. Tako je i u Vojvodini. Ja sam siguran i ja to ne zameram, ja to potpuno razumem. Znači, 4 godine prethodne smo mi vlast u Vojvodini branili, oni su na sve načine napadali. Neka ti načini zaista nisu bili korektni, ali to je sada prošlost iza nas. I ja potpuno razumem da sada kada je Srpska napredna stranka i njeni koalicioni partneri su došli na vlast, da oni sprovode svoju politiku i tu će se videti u suštini ono što sam uvek tvrdio. Uvek sam tvrdio da Srpska napredna stranka u nekim situacijama je prisiljena da govori ono što ne misle u suštini. Mislim da je tako i po pitanju Vojvodine. Oni su sad u jednoj situaciji koja je vrlo interesantna i specifična. Sad oni moraju da govore o autonomiji Vojvodine, a siguran sam da duboko u svojoj duši oni tu autonomiju Vojvodine ne žele. Mislim da su više, mnogo bili iskreniji kad su bili radikali nego sad kad su naprednjaci u tom pogledu. U tom pogledu. Isto je to kao i pitanje evropejstva. Kako vi danas imate u vladi stranke koje su ceo svoj i ljude koji su ceo svoj imidž gradili na antievropejstvu. Imidž politički. Probijali se kroz političku scenu na antievropejstvu, a danas su najveći evropejci. Ja pretpostavljam, nisam to nikad probao i neću nikad ni probati, ali pretpostavljam da to nije lako. Da to nije lako i ponekad ne razumem kako ti ljudi mogu, kako nemaš neku vrstu obraza, da to bude malo i sramota, da sada neko pusti tvoj govor od pre 5, 6 ili 10 godina i uporedi ga sa onim što sad govoriš. To stvarno treba imati džon umesto obraza da to možda posmatraš. Ali neću ja da govorim o tome kako je njihovo posmatranje. Tako da jednostavno mislim da će ova pokrajinska vlada biti između čekića i nakovnja. S jedne strane moraće, pošto je to evropski zahtev, da
da štite autonomiju Vojvodine, da štite regionalne specifičnosti Vojvodine koji zaista postoje. Ona je multinacionalni region kako ne postoji u Evropi. Nema u Evropi mesta gde 26 nacija žive zajedno na tako malom prostoru kao u Vojvodini. I to je jedno dostignuće koje smo mi lako sprovodili jer je nama to iskreno ideološko opredelenje. E sad, kako će to sprovoditi ljudi koji su do pre 10 godina potpuno drugačije govorili o Vojvodini, vidjet ćemo. I tu je taj čekić i nakovanj. S jedne strane moraš da štitiš ustavni položaj Vojvodine, autonomiju Vojvodine, njenu evropsku poziciju koja je izgrađena kao regije u sastavu Srbije, naravno. A s druge strane, imaš onu iskonsku želju koja je u tebi, a što podržavaju veliki deo i oni koji glasaju za tebe. A to je da se autonomija Vojvodine smanjuje, da se ona svodi na nivo jednog običnog regiona u Srbiji, odnosno na nivo regiona, statističkog regiona, kako to danas su ostali delovi Srbije, što je u popunoj suprotnosti, čini mi se, sa tim evropejstvom i tom evropskom agendom koje se toliko hvale današnji ljudi na vlasti, no to su njihovi problemi, oni će morati naći tu neku granicu. Ja neću da kažem i da budem maliciozan, ja se od uvek zalažem i moja politička opcija za autonomiju Vojvodine, znači za Vojvodinu kao deo Republike Srbije koji treba da povuče Republiku Srbiju, koji je specifičan po svojim istorijskim osobenostima, po sastavu stanovništva i treba da ima jednu vrstu većeg nivoa autonomnih prava, ali lako je to sprovoditi onda kad ti to stvarno tako želiš. Problem je sprovoditi to kada ti to moraš da sprovodiš, a u suštini to ne želiš. Tu ćemo vidjeti u suštini kako će se snaći članovi sadašnje pokrajinske vlade. Ja lično želim da oni sačuvaju autonomiju Vojvodine, bar na ovom nivou, i nadam se da će uspjeti da odolevaju unutrašnjim iskušenjima. Gospodine Komlenski, znamo kako su bile tenzije između Novog Sada i Beograda kada su različite političke partije stolovale u ta dva grada. Kakav je odnos sada i da li će biti promjena u statusu autonomne pokrajine Vojvodine u narednih 4 godine? Pa vidite, ja ne očekujem bilo kakvih ozbiljnijih statusnih promjena. To što neko žali za tim što nije imao dovoljno snage i vremena da od Vojvodine napravi posebnu republiku i da je odvoji od Srbije, to je njegov problem. Pričati o zakonitosti, legitimnosti, a pripadati partiji koja je 2000. godine došla na vlast u Srbiji pučem, ali doslovce pučem, ne izborima, je stvarno pomalo degutantno, znate. Ja nikada nisam primetio da postoji sukob između republičke vlade, ljudi koji žive u Srbiji i građana Vojvodine. To što je postojalo animozitet između pokrajinske vlade i republičke vlade nije se ni u jednom trenutku odrazilo na bilo kakvu restrikciju kada su građani Vojvodine u pitanju, na ono što je Republika Srbija trebala da pruži građanima Vojvodine, ona direktno, a ne pokrajinska vlada. Znate, ne znam ja gde je to bivša vlast u Vojvodini trebala da povuče Republiku Srbije. Za 16 godina od Vojvodine, koja je zaista prednjačila u svemu što se tiče i industrije i poljoprivrede i statusa i broja zaposlenih i standarda, čak moram reći u odnosu na Republiku Srbiju, je došla na region i deo koji ima najviše primalaca socijalne pomoći. Je li to rezultat i postignuće prethodne vlade? E ako je to gde su trebali da povuku i Srbiju za sobom, definitivno onda je izuzetno dobro što se desila 2016. godina i očigledno da su građani Vojvodine i to prepoznali i odrekli se takve vlasti možda čak i u poslednjem trenutku. Ja moram replicirati, znači, svo vreme želim da budem korektan. Na svaku moju reč dobijem ovde nekorektnu diskusiju i moram odgovoriti. Prvo, oni koji su nas najnekorektnije napadali u Vojvodini, koji su time se dodvoravali Srpskoj naprednoj stranci, je bio taj pokret socijalista. Rekli smo jednom prilikom i ostaću pri tome, znači mi njima ne želimo da repliciramo, jednostavno, kada budu izašli na izbore, sami, kada budu na izborima pokazali kolika im je snaga, onda ćemo s njima pričati. Mi kolike god da smo, mi smo sami prešli cenzus u ovoj državi, a oni koji služe kao neko ko najstrašnije
optužbe i upućivao na račun Demokratske stranke, neka to urade i neka... Mislim, znači, ovo je, da. Samo se nadam da kolega nije da. Mislio na mene ne, evo, kada je rekao o nekome ko želi da odvoji Vojvodinu od Srbije. Ja bih vam samo na tri kratke crtice dao da replicirate, pa bih dao da nastavim gospodin Komenski. Znači, pod jedan, jeste li na vlast došli pučen? Pa znači, došli smo na vlast nakon neuspešne vlasti Slobodana Miloševića na način kako smo došli. To nije bio puč, to je bio narodni pokret, svi to znaju, ne može milion ljudi biti puč. Drugo pitanje, da li je neko hteo da odvoji Vojvodinu od Srbije? To je uvreda. To je i uvreda. Treće pitanje, da li je Vojvodina postala zaostaliji deo Srbije pod tokom 16 godina? Ta floskula koju Pokret socijalista stalno upotrebljava, najveće korisnici, najveći broj korisnika socijalne pomoći zbog toga što smo i kriterijima u Vojvodini za korisnike socijalne pomoći bili najstrožiji i bilo ih je najviše. Inače, po svim pokazateljima, oni to dobro znaju, po svim pokazateljima ekonomskim Vojvodina je apsolutno najrazvijeniji kraj Republike Srbije, osim Beograda, koji iz objektivnih razloga ima neke bolje pokazatelje. Prema tome, ta priča može da pije vodu samo dok se ne pogledaju zvanični statistički podaci, pa ćete vidjeti da je Vojvodina imala i najveći broj stranih investicija, i najmanju stopu nezaposlenosti posle Beograda, i najveću prosječnu zaradu posle Beograda. Prema tome, koji je to oblast u kojoj je Vojvodina bila najrazvijeniji kraj Republike Srbije, nek se to odgovori. Pitaćemo gospodina Komlenskog, izvolite. Evo ovako, ja samo za trenutak moram i ja sad replicirati. Gospodin Vasin se jako dugo bavi politikom i on jako dobro zna koliko je teško izaći na izbore u lokalu u isto vreme kada imaš koalicioni nastup i na pokrajinskom i na republičkom nivou sa većim i snažnijim koalicionim partnerom. Tako da rezultati koje je Pokret socijalista napravio u Vojvodini, konkretno kada je u pitanju Bač sa nekih 18%, odnosno, pardon, Bačka Palanka, u Baču, u Sremskim Karlovcima, u još nekim mestima, jasno pokazuje da Pokret socijalista ima svoje jasno utemeljenje i da nije samo neko ko služi za to da bi podržavao ili se šlepao uz veliku vladajuću partiju. Što se tiče komentara da nije puč, jednostavno, ajte da posle 16 godina barem prestanemo da pričamo jednu stvar. Izborima nisu došli na vlast, Vojislav Koštunica nikada nije dobio 50% plus jedan glas, izbori nisu ponovljeni onako kako je Ustavni sud naložio izbornim jedinicama 28 i 34, prema tome izbori 2000. godine nikada nisu završeni. Listići koji su spaljeni u Skupštini, spaljeni su upravo od ovih koji su posle toga došli na vlast, da se ti rezultati nikada ne bi više mogli ni proveriti, niti prebrojati. Prema tome, ako to nije puč, bez obzira koliko je ljudi bilo na ulici, to jednostavno onda ja ne mogu da prihvatim ni na jedan drugi način, osim kao isključivo dolazak na vlast putem puča. Hvala. Gospodine Krasiću, kada govorimo o ovim nacionalnim temama, Kosovo, Vojvodina, ne možemo da ne obratimo pažnju i na ekonomske probleme. Pa, evo jedno pitanje, da li će vlada prodati EPS, da li će vlada prodati Telekom? Pa ja ne bih mogao precizno da vam odgovorim na to pitanje, ali očigledno da te dve firme koje ste pomenuli predstavljaju nešto što se računa da je odraz nekog zdravlja u ekonomiji Srbije. Međutim, ja stvarno postavljam pitanje da li je EPS naš? Zašto? Opet ću da se vratim na jednu rečenicu koju vrlo često pominjem u vašim emisijama. Mi smo svetski rekorderi u pogledu dužine jednog člana zakona. To je član 3 zakona o budžetu Republike Srbije za 2016. godinu. Taj član ima 34 strane teksta. Kada pročitate te 34 strane teksta, vidjet ćete kako je stanje javnog duga, indirektne, direktne obaveze prema bankama, prema stranim investitorima i onda ćete vidjeti koja su samo ta sve zaduženja Elektroprivrede Srbije, šta se sve duguje, kome se duguje, koliko se duguje. Dovoljno samo reći nemački KLF, on već, ja mislim, 10 godina finansira revitalizaciju, rekonstrukciju elektroenergetskih kapaciteta na teritoriji Republike Srbije i ako pogledate njihove bilanse, ako pogledate njihova dugovanja, ako pogledate sve ovo, onda se stvarno postavlja pitanje koliko to vredi, čije je i šta može da se od toga da se ostvari. Telekom je nešto malo drugačija ta priča, međutim
Znate, mislim, ali centralno je pitanje, pošto je ovo ipak politička emisija. Ja znam da je vrlo teško ljudima da prihvate toliko tih loših numeričkih podataka o stanju naše ekonomije. I ja pokušavam to da izbegnem, da jednostavno moja diskusija ne bude protumačena kao, eto, ovaj zna neke stvari, pa sad se je strah sa nekim velikim ciframa, velikim brojkama i tako dalje. Mi u ovom trenutku dugujemo 3000 milijardi dinara. Stanje naše ekonomije je loše, ali je još gora stvar što se ne vidi perspektiva. Ne vidi se perspektiva uopšte. Bili su izbori. Eto, nas trojica smo, da kažem, u nekoj opoziciji. Zbog volje građana i broja glasova. Nama su građani rekli, mi ne želimo da u budućnosti vi rešavate naše životne probleme. Mi smo glasali da pobede ovi ljudi koji treba da rešavaju te probleme. I od vlasti se očekuje da rešava probleme. Da ih rešava, naravno, ne treba biti idealista pa očekivati da preko noći se reše svi nagomilani problemi koji već 16 ili više godina postoje. Ali jednostavno da se osjeti da je danas nešto bolje nego juče. I da ima neke perspektive da će sutra biti nešto makar bolje nego danas. Nema toga. I sad imamo situaciju da jedna dogma, idemo prema Evropskoj uniji po svaku cenu, je dala ovakav rezultat. I neko ko je dobio na izborima glasove, on nastavlja dalje tim putem. Znate? I sada dolazimo u situaciju da ja tražim da se reši moj problem od ljudi koji su mi napravili problem. Sledeći jednu politiku. To je taj naš, kažem, fundamentalni problem. Ako uspemo to da rešimo sami, da kažemo, izvinite, molim vas, vi ste bili 4 godine na vlasti, da vidimo kakvi su vaši rezultati, tako dalje, tako dalje. Meni je bilo dekutantno da 4 godine slušamo o lošim rezultatima demokratske stranke DSS-a i onih koji su pre toga bili na vlasti. Zašto? Mislim, ne znam čemu služi to svojevrsno pravdanje. Znate, ako se to tako dešava, onda ja sam manje loš od vas. Znate, mislim, kakva je moja korist što sam ja, narodu korist što sam ja manje loš nego Đorđe? Ili obrnuto? Obrnuto. Dobro, mislim, nije. Znate, nema neke koristi. Mi moramo da tražimo te efektivne rezultate svakodnevno. Ali moramo da imamo i neku strategiju kako da izađemo iz ove situacije. Očigledno ovo srljanje ka Evropskoj uniji je nam napravilo ove rezultate. Znači, za vas je praktično put za eurointegracija nije rešenje problema, već izvor problema. Ne, samo produbljivanje problema dok ne dođemo u situaciju kada se okrenemo i kada u jednom trenutku konstatujemo da oko nas ništa ne postoji. Đorđe je lepo rekao. Naša fatamorgana o Evropskoj uniji ne treba da se zasniva na stanju u Nemačkoj, nego u Bugarskoj, Rumuniji, Grčkoj, pa i Hrvatskoj. Koja je takođe u strašnim problemima. Njih je izvukla ova turistička sezona koja je bila nenormalno dobra ove godine. Pogledaj ih i Bog zbog onih terorista i Turske i Grčke. Ali pazite, ako pogledate to naše okruženje, vidjet ćete da oni imaju još veće probleme nego mi danas što ih imamo. 45% lokalnih samouprava u Rumuniji ne funkcioniše. Nisu u mogućnosti da naprave budžet. Ja, evo, eto, godine nam ne dozvoljavaju da budemo naivni. Vasin, pa nekada kad smo bili mladi, mi smo učili u školi da komunalna javna preduzeća treba da obezbede da one usluge koje su neophodne za život i rad na nekoj teritoriji budu što jeftinije, da bi svako mogao da koristi. Danas je princip gde je dobit javnog preduzeća. Pa javno preduzeće iz komunalnih oblasti nije profitabilno preduzeće. Ono treba baš da bude što jeftinije, da vi kao privrednik imate niske impute, da možda napravite sa niskim troškovima više proizvode, da napravite i eventualno neki dobit i da se nešto razvijate. Ovde je sad logika gde je dobit od aerodruma, gde je dobit od EPS-a, gde je dobit od Telekoma. I oni unapred plaćaju dobit na bazi pozajmica od banaka, a dobiti nema. Apsolutno nema. Znači, to treba da se kaže.
Ja ne želim namerno da komentarišem ovaj fiskalni suficit. Ta priča me podseća na onu mlađinu, veliku laž o budžetskom suficitu koji nam je omogućio da nešto delimo, da imamo one investicije i tako dalje, i tako dalje. 1000 evra. Pa onda priznao čovjek na kraju, kaže, morao sam da prevarim i tako dalje. Ja mislim da smo mi prepuni tih prevara i ja sam potpuno siguran da građani nisu toliko naivni. Znaju oni da to nije to, ali jednostavno ta racionalizacija, idealizacija, svako želi da bude, da bude bolje. A kako vam deluje najava i cifra kojom se barata sada da ćemo 2017. 2018. prosječnu platu imati do 500 eura, da su nam pokazatelji dobri, da su brojke da, sve bolje nešto, i bolje. Samo ste zaboravili jednu stvar. To sa 500 eura je rečeno da već imamo 2015. Tako da ja ne znam šta vi pričate od 2018. pošto mi to već imamo. Pa to su neke priče koje nemaju utemeljenja u stanju naše ekonomije. Šta želim da kažem? Mi moramo da se okrenemo našim potencijalima. Ja se u potpunosti slažem da je teška situacija. Mi moramo da pretresemo i Narodnu banku Srbije. Jer nema testa. Pazite, nenormalna je situacija. Građanstvo ima 7 milijardi evra u štednji i poslovne banke nemaju gde da plasiraju te pare. Mi imamo problem likvidnosti banaka. Što nema gde da se plasira. Nema zainteresovanih da uzmu. Jedini koji danas se zadužuje na našem tržištu je budžet Republike Srbije. Sa kratkoročnim i dugoročnim kartijama od vrednosti. I mi dobit selimo preko stranih banaka u inostranstvo. Oni finansiraju državu. Ove godine treba 180 nešto milijardi dinara. Da bude to zaduživanje. Svaki drugi, treći dan Srbija se zaduži. Mi više ne možemo da se zadužimo kod stranih banaka, znate. Ni kod MMF-a i kod Svetske banke odavno nismo uzeli nijedan kredit. Ni kod evropskih investicionih banaka i tako dalje, 3-4 godine nismo uzeli nijedan kredit. Svi kreditni aranžmani su komercijalni. Ili kod neke poslovne banke, ili emitovanjem hartija od vrednosti koje emituje država, gde se zadužujemo. Što je skupo. I mi imamo sad situaciju, ove godine, 1.200.000.000 treba samo kamate da se plate. Kako je danas zaduživanje? Evo, za nedelju dana će ponovo da se izvrši emisija, čini mi se, kratkoročnih hartija od vrednosti, da se premoste problemi koje postoje u budžetu. Postoji velika rupa u budžetu. Ne može da se sve isfinansira. A mi imamo toliko i toliko stotina agencija koje su potpuno izmišljene, jer treba da karikiramo Evropsku uniju, treba da karikiramo ono što postoji u Briselu i da sa institucijama i nazivima institucija i kvazi nadležnostima tih institucija kažemo mi poštujemo šta je rekao Brisel. Briselsku administraciju mrze, zapamtite, mrze svi u Evropskoj uniji. Sve države članice Evropske unije mrze Brisel i briselsku administraciju koja samo izmišlja propise, izmišlja standarde da bi opravdali opstanak svoj kao administraciji. I to je sada postala jedna hobotnica koju niko živi ne može da kontroliše. U tom smislu Brexit je važan jer donosi otrežnjenje u Evropskoj uniji. I samo još jedna rečenica. Zar vam ne deluje malo dekutantno od pred dva dana izjava Junckerova? Osvetit ćemo se Velikoj Britaniji, zapamtit će oni kako ćemo mi njima da se osvetimo, zato što su na referendumu građani doneli odluku da Velika Britanija ne želi više da bude član Evropske unije. Gospodine Vukadinoviću... Primenite to na srpske uslove. Gospodine Vukadinoviću, samo da i sa vama izanaliziramo odnos Beograda i Novog Sada nekada, dakle, pre 2016. godine, kako će biti posle 2016. Ma i to nije, moram priznati, interesantno pitanje, to je možda zanimljivo predsednicima bivše i sadašnje vlasti, ja nisam ni bivša ni sadašnja. Ja se nadam da će biti bolje, iskreno kažem da će bar odnosi biti bolji, ne da će u Vojvodini biti bolje, nego da će relacija Beograd Novi Sad biti bolja. Ali moram podsjetiti i gledalce i vas da smo mi imali period, dakle, 2008. 2000,
2012. godine kad ste imali istu vlast i u Beogradu i u Novom Sadu, pa baš nije cvetalo cveće. Dakle, bilo je dosta napetosti, iako je bila vlast Demokratske stranke i u Novom Sadu i u Beogradu. Tako da, ja mislim da su oni jednim delom malo i platili ceh tog lošeg odnosa. Tako da, to nije garancija, hoće gledati to što imate istu vladu, istu stranku na vlasti i ovde i tamo, ili i tamo i ovde, kako god. Ja mislim da ti odnosi treba budu, naravno, bolji i da budu konstruktivni na dobrobit građana i jedne i pokrajine i naravno čitave države. To nije bio slučaj i tu je bilo puno politikanstva, kažem, i sada se bar prethodne 4 godine je bilo jako loše zbog toga što sam imao se pomalo Beograd sveti pokreni, jer znam, imam dosta podataka, pretpostavljam da gospodin Vasin to mogao opširno da priča, kako je bilo i pakosti, i boga mi, i ozbiljnih opstrukcija i projekata i raznih stvari što je radila centralna vlast, odnosno vlada Srbije, da bi prikazala pokrajinsku vlast kao nesposobnu, iako su bilo je argumenata, onda je bilo nekih loših stvari u pogledu centralizacije. Ja sam veliki protivnik bilo kakve pravljanja države u državi, poznat sam naravno svim gledalcima u tom smislu i ratovao sam sa mojim kolegama autonomašima i ratujem godinama, decenijama, ali moram priznati neke stvari, znate, kao mi smo braća Lankese, nisu sestre, recimo što je radnjeno sa Elektro Vojvodinom, na primer, i ta vrsta loše centralizacije nije nešto što ću pozdraviti, bez obzira koliko sam i podržavam i tradicionalne simbole i koliko sam protiv toga i dignem i oko sami se digne i obe obrve, a kad krenu ove priče o Vojvodina, Republika i tako dalje. Dajte da se manje igramo simbolima, da se manje igramo tim floskulama, a da više gledamo ono što je interesu građana Srbije, uključujući ove građane Srbije koji žive u Vojvodini. Moram to da kažem, samo sekund. Školska uprava, mislim, slučajno znam da se pare neka sredstva za, recimo, školsku upravu u Novom Sadu ili Somboru, u mom rodnom, u Valjevu se donosi sedište tog načelstva, kako se to i zove, jeste u Valjevu. Mislim, od kuća iz Valjeva da on meni, on se tamo dodelio, određuje pare ili plate za ili sredstva za, recimo, obrazovanje u Somboru i u Novom Sadu. Dakle, tu treba biti oprezan. Ja imam prijatelje, inače, veliki turbo Srbe i nacionaliste, čak koji rade u MUP-u ili u policiji, u Vojvodini, u vojvođanskim policijskim upravama u Novom Sadu, Somboru, oni su sada, ljuti autonomaši postali, malo te ne znači što ljuti, što oni vide kolike su plate i šta se radi i kako se ne radi ili radi u Beogradu. I za isti posao, ista školska sprema, isti posao i u Novom Sadu, na primjer, ili Somboru i u Beogradu. Dakle, hoću da kažem, najviše štete i najviše vetra u leđa raznim vrstama autonomaštva, pa i onom koje ne valja, daju upravo trapavi i loši potezi Beograda. Sad se nadam da, pošto je vlast ista, sad imaju interes da se pokažu kao konstruktivni i tu se nadam da će onda tu biti bolje. Ali 6 članaka, sad nije tu, nije bitno, ko su sad ovi drugi novi autonomaši, ne mogu toliko da pomognu i podrže, šta više često su i štetni, rekao bih, po pitanju autonomaštva, koliko trapavi i loši potezi Beograda. Ja sam tu nekako objektivan jer sam ovde, sam prečanin, sam vojvođanin, nazovite to kako hoćete, bačvanin, u Beogradu sam i 100 godina ili 20-30, tako da tamo živim i radim, mogu relativno objektivno sudim. Ima dosta nerazumevanja, svi iz Vojvodine, a centralne Srbije da ne govorim, oni misle da su u Beogradu, teče med i mleko, pečeni pilići padaju s neba otprilike u Beogradu, ne znam da nije to sve baš tako u Beogradu, dok Beograđani osjećaju negde tu vrstu odijuma, da ne kažem nekada zavisti, pa i mržnje ponekad. Pazite, u Nišu, u Kragujevcu, vi kad gledate Beograd, vi ste heroj. Ne, čanak je ništa, malo dete, kako tamo ljudi, političari, lokalni, kako kritikuju Beograd i kakve aplauze za to dobiju. To nije dobro. Mislim, Srbija ne smije se pretvori u jednog hidrocefalusa, ako se to tako zove, znači ono stvorenje sa ogromnom glavom i zakrčanim udovima, tu nema života, nema života onda ni Beogradu, a pogotovo ne ostatku Srbije. A mi se pomalo u to pretvaramo. Ove agencije koje je pominjao gospodin Krasić, to je rak rana, i još te rekao za briselsku administraciju, to je tačno. Britanci su otišli zapravo iz Britanije, iz Evropske unije, Britanija je otišla zbog Brisela.
zbog te fame, ali koja je i osnovana u izvestnoj meri o briselskoj administraciji. Dakle, godinama su britanski mediji navodili pikantne primere o besmislenim zakonima i uredbama koje donosi ta briselska administracija i pomalo Evropska unija sama počinje ličiti na tog hidrocefalusa i takođe neće dobro proći. Neki su opisivali taj referendum kao antibirokratski i antimigratski. Ne samo to, pazite, vi imate jedan veći problem. Recimo, Velika Britanija gotovo da 99% odluka Evropskog suda za ljudska prava ne priznaje i ne dozvoljava da se sprovedu na njenoj teritoriji. Tome ćemo završiti. Ja bih sad se vratim na srpsku priču. Ove ekonomski argumenti su dosta važni. Vi stalno slušate svakoga dana s premijeri i vlastu i ministarstvo financija i ostalih resori ubeđuju kako nam je dobro i građane kako je dobro i kako... Me to podsjeća na onog mađioničara, znate, kad onaj kaže, ti vrti onaj sat i kaže, ti spavaš i tako otprilike premijer maše kako nam... opada deficit i kako je deficit manji i manji i kako nam je dobro, a pritom je podatak o javnom dugu, kojim sada kao ja ili gospodin Krasić deluje da maltretiramo, ali taj podatak jako se retko čuje u našim medijima, pogotovo u nacionalnim medijima. 25 milijardi je dug. Kada je ova vlada došla... Javni. Da, javni dug, naravno. Kada je ova vlast došla pre 4 godine, sad to što oni to... farba i ovako i onako, povek iz početka, 14,5, 15, znači 10 milijardi, preko 10 milijardi za 4 godine je taj dug porastao, hajde to da kažemo. Isto tako, procenat, udeo javnog duga u budžetu je sada negde preko 70%. Bruto društvenom proizvodu, 73%. Prešao je 70%. Dakle, to je nešto što je dramatično. Ja opet neću da kažem da je sad sve to kriva ova vlast. Tu je bila jedna tendencija, jedna spirala koja je krenula već tamo sa ekonomskom krizom i 2010. i 2011. Ali oni su za 4 godine, dakle, pogledajte, preko 10 milijardi duga, preko 10 milijardi evra i preko 70% se zakotrljala ta spirala u odnosu na bruto društveni proizvod. Dakle, to je strašno. Ja ne kažem da bi sada nas, dvojica, trojica ili sada iz opozicije, sada to rešili preko noći. Građani to negde osjećaju. Ali ja samo tvrdim, i to tvrdim odgovorno, i na osnovu razgovora i sa kolegama kojima je to fah i koji se time bave, dakle, da je ovaj put loš, dakle, ovaj put narkomanskog sledenja recepata MMF-a i Brisela je prosto loš. To vlada radi još i više nego ona prethodna koja je negde malo i kočila, možda su ih zato i zamenili, možda su zato zaključili da su našli bolje kandidata, bolju mušteriju koja će revnosnije izvršavati te naloge. To je meni žao. I meni je to iskreno žao. Ja nisam srećan da li vlada Kurta ili Murta, ako je pravac dobar. Ovaj pravac nije dobar kojim Srbija ide i ja to kažem bez obzira koliko imam prijatelja ili dobrih poznanika makar u ovoj ili u bivšoj vlasti. Dakle, nije samo to priča Evropskoj uniji, gospodin Krasić, to stalno potencijal, jeste i to, ali tu još više je međunarodni monetarni fond. Znate, nama se, primjer EPS-a je jako dobar i primjer drugih velikih preduzeća. To je kao kad narkoman daje besplatno ili kao prividno besplatno daje, odnosno narkomanu diler daje drogu, pa onda kad se ovaj razvije zavisnost, onda kaže sad Brajko prodaj, pa nemam para, pa prodaj stan, prodaj sat, prodaj bubreg na kraju krajeva. Dakle, naš odnos, posljedne čanice, i tretman naš, i rekao bih, pozicija Srbije u odnosu na te financijske centre moći, dakle, to nije samo Brisel, nego pre svega Svetska banka, odnosno pre svega Međunarodni monetarni fond i veliki kreditori zapadni, jeste upravo pozicija narkomana kojima diler proizvodi potrebu da bi ga onda ucenjivao i dok bukvalno ne proda sve što ima. I mi smo negde u tu fazi, otprilike negde između stana i bubrega, otprilike u toj fazi se nalazimo. Hvala vam, idemo na kratki blok reklama i vrlo brzo se vraćamo u studio. Bez cenzure. Ponovo smo u studio KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Gospodine Vasin, regionalna stabilnost. I to je jedan od izazova koji čekaju ovu vladu. Ako mi samo dozvolite jednu rečenicu na malo pređašnju opasku. Ja se ne bavim dugo politikom, ja sam u svom radnom veku 25 godina radio u privredi, prema tome nisam dugo političar i mnogo su mi bliže ekonomske teme nego političke teme. Regionalni odnosi. Pa vidite, u ovom momentu u Hrvatskoj su završeni pre 3 dana izbori. U Bosni i Hercegovini nas čekaju lokalni izbori u Republici Srpskoj. U Srbiji smo stalno u predizbornoj atmosferi i, nažalost, takvu atmosferu predizbornu u svim državama
odražavaju odnosi među tim državama. To je tragedija. To je tragedija što balkanski politički mešetari, ja ću ih slobodno tako nazvati, kojih ima u svim zemljama Balkana, vode računa o svemu, samo ne o interesu svojih građana. Balkanskim političkim mešetarima ne odgovara atmosfera saradnje, atmosfera mira, njima odgovara saradnja negovanja stalno sukoba. Stalno sukoba. Danas, ako analiziramo političku scenu Balkana, kome mi pripadamo i gde su te turbulencije, evo, Hrvatsko je pobedio HDZ. Da li je HDZ-u odgovaralo podizanje tenzija između Srbije i Hrvatske u predizbornom vremenu? Da, odgovaralo je. Da li je Srpskoj naprednoj stranci, i to nije skrivano, odgovaralo pobedi HDZ-u u Hrvatskoj? Da, odgovaralo je, i ne govorim nikakvu novost. Naš premijer Aleksandar Vučić je prošli put bio čovjek koji je čestitao HDZ-u pobedu pre nego što su objavljeni zvanični rezultati na onim prošlim izborima koji su kasnije anulirani krizom u vladi Hrvatske i tako. Da li bošnjačkim strankama odgovara atmosfera napetu sa Srbijom? Da, odgovaraj. Da, odgovaraj. Jer dižu rejting u svojoj zemlji gde postoji stalni taj strah od tih napetosti, gde postoji velika doza nacionalizma kao u svim balkanskim zemljama. I šta onda očekuje tako u Beogradu SNS, u Zagrebu HDZ, u Sarajevu SDA? Pa upravo to želim da kažem. Znači, situacija zategnutih odnosa koja plaši obične građane, verujte mi da ih plaši, je veštački napravljena. I mene vrlo raduje što imamo danas reakcije iz drugih zemalja gde normalni ljudi to kažu. I svi prepoznaju da je ovaj sukob u suštini posledica političkih interesa onih stranaka koje su na vlasti u tim zemljama. Neka me neko ubedi da su oni ljudi koji su krenuli sa provokacijama iz Hrvatske to uradili slučajno. Neka me neko ubedi da ovo što se dešava u Srbiji, da premijer Vučić neprekidno smiruje situaciju, a njegovi ministri vrlo izuzetno oštro i svađalački odgovaraju na dešavanje u susednim zemljama, neka me neko ubedi da Aleksandar Vučić ne zna šta mu pričaju gospodin Vulin ili gospodin Stefanović ili gospodin Dačić. Znači, oni pričaju jedno, a on priča drugo. Pa onda se premijer pojavljuje kao neko ko stalno smiruje situacije. Neka me neko ubedi da je ova priča iz Hrvatske slučajna, da je Milanović to što je rekao, taj idiotizam koji je rekao, znate koga je ocinkario, da se izrazim narodski? Ocinkarili su ga hrvatski veterani, odnosno branitelji. Da li je to logično i normalno da hrvatski branitelji ocinkare Milanovića ili je to rezultat igre da HDZ dobije političke poene kroz sve to? Prema tome, meni je žao što kada neki hrvatski političar izgovori neku gnusobu kao što su izjavljivali, najveći strah osete Hrvati u Srbiji, kojih je najviše u Vojvodini. Kada neki srpski političar na isti takav način odgovori Hrvatima, najviše drhte naši Srbi dole u Hrvatskoj. E, o tome se ne vodi računa. Ja stvarno sa ovim ne mogu da se složim iz jednog ugla, a to je ugao poniznosti, izvinjavanja bez preke potrebe, opšte poznat u nekom ranijem periodu, posle 2000. godine, nije doprineo nikakvom poboljšanju odnosa između bivših republika. Srbija ničim nije provocirala bilo kakve sukobe, ako se uopšte to može nazvati sukobima, za sukob je, nažalost, dovoljna jedna strana, za dogovor su potrebne bar dve strane. Ne odgovoriti na uvrede, ne reagovati na provokacije, bi bilo zaista ispod svakog nivoa i dostojanstva bilo koje države. Šta je radio premijera, šta su radili ministri? Ne samo živo zanima, evo sad ovog trenutka, pošto je predsednik moje partije ovde prozvan za nekakve reakcije, a šta je to neistinito što je Aleksandar Vulin rekao? Šta je to što je Aleksandar Vulin bilo kojom svojom izjavom on isprovocirao da se u Hrvatskoj nešto desi?
da odatle dođe neki eho. Ništa, isključivo i samo odgovarao na provokacije, na uvrede, na koje niko ni kao običan građanin, a kamoli kao državnik, ne može da ne reaguje. Znate, nama se kao bumerang vratilo to što smo prećutkivali i Jasenovac, i Jadovno, i sva ona stratišta na kojima su Srbi stradali tokom Drugog svetskog rata. Nismo te priče, odnosno nisu te priče, ne mogu sebe da ubrojim u te generacije, ali sve jedno, nismo te priče razjasnili, raščistili, nisu odgovarali svi oni koji su trebali da odgovaraju za to i nije postavljena svačija odgovornost na pravo mesto. Pa se onda sve to vraća kao bumerang u 90. godinama. Pa šta treba da zaboravimo je da je samo u akciji Oluja 250.000 ljudi proterano iz Hrvatske. I da se na takve provokacije, na takve izjave ne reaguje. Ocenjivati izjavu premijera koji je rekao da se nikad više ne smeju ponoviti Jasenovac, Jadovno, Oluja kao ratno-huškačke. U čemu su ratno-huškačke? Pa ne može Srbija da dozvoli da se takve stvari guraju u zapećak. Ne može Srbija tek tako da stoji mirno i da gleda i da neko Alojzija Stepinca proglašava za sveca. A njegova uloga u ustaškom pokretu, u zločinima koji su učinjeni, je potpuno nedvosmislena i potpuno jasna. To što je prošlo toliko vremena ne znači da je to zaboravljeno i da se može izmeniti istorija. Znate, to su stvari koje su nedopustive. Jer nije nikada, nije Aleksandar Vulin, nije Aleksandar Vučić, niti bilo ko od naših političara se mešao u unutrašnje stvari Hrvatske. To što je premijer posle prošlih izbora čestitao HDZ-u, pa to je jedan normalan gest nekoga ko želi dobrosusedske odnose. U meni sasvim logično. Šta je bilo posle sa njihovim kombinacijama oko formiranja vlasti, to je sad neka druga priča. I to je gest dobre volje. Kako je moguće da za tako kratko vreme od predaje buketa na mostu između Srbije i Hrvatske i dočeka onako Kolinde, imamo faktički verbalni rat i hladni rat između Beograda i Zagreba? Znate šta, ja ne vidim nikakav hladni rat između Beograda i Zagreba. Jednostavno, ovo su bile apsolutno najminimalnije i nužne reakcije koja je vlada Republike Srbije morala da uradi. To što su ovakve provokacije, ovakve uvrede došle iz dnevno-političkih potreba nekih političkih stranaka u Hrvatskoj, to je njihov problem. Srbije u to ne treba se meša. Da je to izjavio neki običan građanin, ja sam siguran da niko iz vlade ne bi reagovao, ali ako vam onakve izjave daje ministar inostranih poslova, premijer i tako dalje, pa znate šta, to već onda ukazuje da tu nešto nije dobro. Na loše stvari se mora reagovati na vreme i ukazati na njih. Pa evo ta izjava upravo premijerova koja je vezana i za Jasenovac i Oluju i ostalo, pa nemojte da je ne povežemo sa nestabilnosti koja se stvara u Bosni i Hercegovini, gde danas razoruženi general preti da može da Republiku Srpsku smoži za 10 dana. Da, ali ipak posledice su, završno moje pitanje, posledice su vidljive kroz eventualno obustavljanje i zaustavljanje pregovora sa Evropskom unijom, ili je Hrvatska tu u prednosti što se tiče... Vidite, ako je to cena, neka bude. Neka bude. Ako je to cena, sačuvati dostojanstvo Srbije, da Hrvatska stavi veto, pa neka stavi. Znate šta, nisam hteo u taj deo mnogo da ulazim iz jednog prostog razloga. Evropska unija nije cilj, to nije bezgrešna organizacija, to nije suluda trka za ulazak. Mi iz pokreta socijalista, a zato smo u ovoj vladi, to doživljamo kao put. Put da se u Srbiju uvedu neki standardi koji su dobri za građane Srbije. Nužno je da Srbija stane na noge, pa tek onda da možda razgovara o ulasku u Evropsku uniju u toj nekoj krajnjoj fazi, ako Evropske unije tad bude i bilo. Ulaziti, kao što su ušli Rumuni i Bugari, ja se tu slažem potpuno sa kolegom Krasićem,
je besmisleno. Srbija mora da bude zemlja koja može da razgovara o normalnom ulasku u Evropsku uniju i mnogo toga mora da uradi sa svojim standardima, počevši od materijalnog standarda, od industrije, od standarda u oblasti prava, socijalne zaštite, da ne ređem sad ovde da ne uzimam vreme, ali gotovo u svim oblastima mi moramo da postanemo jedna ozbiljna država da bi ulazak u Evropsku uniju imao svoju svrhu. Ako je ulazak u Evropsku uniju ono što su učinili naši susedi, pa danas dolaze u Srbiju da rade u dnevnicu, kako kažu moji seljaci, za manje pare nego što se u Srbiji radi, onda to nije interes građana Srbije. Znači, ovo je samo put da se standard i standardi u Srbiji podignu na odgovarajući nivo. Da li će to rezultirati Evropskom unijom, ulaskom u Evropsku uniju? O tom potom, do 2020. godine ili 2021. ili 2019. ili 2022. ima još sasvim dovoljno vremena. No. A usput moram iskoristiti, izvinjavam se, Pokret socijalista ima vrlo jasan i nedvosmislen stav kad je u pitanju NATO pakta. Znači, jednostavno, zalaganje za Evropsku uniju nije ni antisrpsko, ni anticivilizacijsko, ali zalaganje za ulazak u NATO pakt i članstvo u NATO paktu je antisrpski i anticivilizacijski čin. U redu, hvala. Gospodine Krasiću, kako vi analizirate sadašnje regionalne odnose i kakav je to izazov koji predstavlja, dakle, zaista jedan od većih izazova ove vlade? Pa nijedno sporno pitanje, nijedan problem koji je nametnut 90. godine, namerno koristim reč nametnut sa strane, prilikom razbijanja bivše SFRJ, umeđu vremenu nije rešen. Tako da niti je Oluja rešila probleme, niti je Dayton rešio probleme, niti je plan Ahtisaari Černomidin rešio probleme. Ti problemi stoje, oni su manje ili više zamrznuti, s vremena na vreme se pojavljuju, što nedvosmisleno ukazuje da je ovde u pitanju teorija konflikta. Tako da onaj ko je u poziciji, on može da kanališe krizu i da je izaziva, smiruje i tako dalje i tako dalje. Ovde mislim da na celokupnoj teritoriji bivše SFRJ glavni i centralni problem je taj što medijator u rešavanju svih ovih naših problema i konflikata nije više toliko Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, već je to prebačeno na teren Evropske unije. Tako da je to loše rešenje, jer se smatra ako si u NATO-u i ako si član Evropske unije, ti nemaš problema. Tu ne postoje nikakvi problemi. Mislim da to nije tako. Znači, nijedan problem ovde nije rešen, da ne ponavljam naše stavove povodom svega toga, to je dobro poznato. Za nas je potpuno neprihvatljivo da možemo da ćaskamo o poglavljima sa ljudima koji su na vlasti u Zagrebu, a da pritom zaboravimo Republiku Srpsku Krajinu. Republika Srpska Krajina je tema koja nije rešena. Jer je nemoguće da toliko ljudi ne uživa ni elementarna imovinska prava. Samo da se setimo da su od konstitutivnog naroda umeđu vremenu, još 90. godine, postali etnička zajednica ili nacionalna manjina. Naravno, ovaj koncept sa unitarnom Bosnom i Hercegovinom je neuspeli misaoni proces koji nikad neće da se ostvari. Republika Srpska jeste pod velikim udarom i ja njima stalno savjetujem da što manje pričaju o NATO paktu i Evropskoj uniji, jer i tamo je neka priča o tim evropskim standardima, navodno evropskim standardima, koji dolaze iz Brisela, da to, eto, može, ne može, ne može. Republika Srpska, ako prihvati da sa Bosnom i Hercegovinom ide ka Evropskoj uniji, ona će nestati. Ona će biti uništena, to mora da se zna. Ako ne veruju meni, neka pogledaju šta doživljavamo povodom Kosova i Metohije. Više niko ne krije iz Evropske unije, da li dolazi u svojstvu zvaničnika, analitičara, naučnika i tako dalje, gde se otvoreno jasno kaže da
traži se i faktičko priznanje sa potpisom ako želimo biti u Evropskoj uniji. To više niko ne krije. Kosovo znate. Je i spomenuto, znači poglavlje 35, dobrosusedske jeste, odnosi pa jeste, Kosova i mislim, Srbije. Malo je problematično što se priča o standardima na tom putu ka Evropskoj uniji, a otvara se prvo 35 koje nema veze sa standardima. Nego ima pre svega veze sa nečim što je suverenitet, ako moram da upotrebim tu reč. Tako da, verovatno je Demokratska stranka to izbjegavala na neke načine, pa smo išli na barikade i tako dalje, pa bilo nekih fusnota bez potpisa i tako dalje, ali već 2013. ovi koji su došli, oni su otišli korak dalje, pa je tu bilo tvrdih potpisa i Dačića i Vučića. E sad, šta je zajednica taj korak? Koja evo već 4 godine nikako da se napravi. Šta je napravi? Taj korak dalje zapravo, ako su već uspostavljeni dobro, da kažem, dobro susedske odnosi između Beograda i Novog Sada, govorim pod navodnicima, da li je moguće uspostaviti... Kako između Beograda i Novog Sada? Politička neutralizacija tih tenzija. Ali da li su mogući dobro susedske odnosi između Beograda i Prištine, čekajte, ako nije rešeno statusno pitanje? Ne, malo ste napravili lapsus. Jedno su odnosi Beograda Novog Sada, a drugo su odnosi Beograda i Prištine. Zašto godi... ako Beograd smatra da ima dve pokrajine i ako su ta pokrajine ustavne kategorije? U tom smislu ste potpuno u pravu. Dakle, da li se mogu još rješavati dobro susedski odnosi, a da statusno pitanje jedne pokrajine nije rešeno? Vi možda niste to primetili pa da postavite kao pitanje, ali ono što ja zovem teroristička vlast u Prištini, Tačijevo Kosovo, zvanični predstavnici Beograd vlasti u Beogradu kažu privremene institucije samouprave. Znate, to su dve potpuno različite stvari koje nemaju blage veze. Samo gospodin Marko Đurić tako zove. Samo gospodin Marko Đurić, vidite, samo to tako naziva, stvar mi se smajemo, od muke se smajemo, pretpostavljam. Zato sam ja koristio navodnike. Ne, sve u redu, da, nismo vidjeli te navodnike, pa smo se malo smrzli. Ali ne volju tome i to moramo konstatati. To je dobro, konstatujemo gospodin Krasić i ja, koji ne može se baš tam spočitati bilo kakva simpatija prema ovoj vlasti, ne znam, Borisa Tadića, ali tu treba biti pravedan. Oni su se, po pitanju Kosova i Metohije, migoljili, mislim, Boris Tadić se migoljio, i ti i balvani, i barikade. Znate, kada, pre, evo, ne znam, nedelju dana, pre 10 dana, je Edita Tahiri sa gradonačelnikom takozvane Južne Mitrovice pila kafu Severnoj Mitrovici, a sutradan posle toga, znači dan posle toga, je Hašim Tači posetio svoje kosovske carinike na Jarinju. Dakle, carinike na Jarinju. Kada je 2010-2011. kada su pili ti pokušaji za posedanja administrativnih prelaza, onda su ih navrat nano spašavali Rosu, kada je pokušao njihove specijalci, onda su ih helikopteri KFOR-a i zapravo hrvatski helikopteri spašavali navrat na nos, jer nismo mogli da prođu, nismo mogli da se vrate, jer takva je konfiguracija, a i takav je bio gnev Srba sa severa. Šta se desilo za 4 godine? I to je najveća optužba od svega što bih ja mogao da formulišem, ja ovde ili gospodin Krasić ili neko treći, kao kritiku ove aktuelne vlasti. U pitanju Kosova i Metohije. Naravno ste tu mnogi kumovali. Sad, kad krenu moji na Novoj srpskoj političkoj emisiji komentatori međusobno se raspravljaju, onda krenu od toga krive je prethodna vlast, on kaže krivi su žuti, on kaže ne, a to je Vaško Štunica, a on kaže ne, a to je zapravo Sloba Milošević, završe, ne znam, na kosovskoj bici, mislim, ili Titu, makar od Tita i 45. Dakle, svakako je tu dao svoj doprinos da taj problem se proizvede i da se ta rana zagadi. Ali budimo pošteni i objektivni. Za ove 4 godine Kosovo je krupnim koracima napredovalo ka nezavisnosti, zahvaljujući zapravo aktualnoj vlasti, zahvaljujući Briselskom sporazumu broj 1 2013. godine i zahvaljujući Briselskom sporazumu broj 2 2015. godine. I dobili su SSP i dobili smo Briselski sporazum od kojeg, pa sve tačke. Ja ne želim da verujem da je naša vlast izdajnički na taj primitivni način, da su ucenjeni bili, mada postoji te teorije, da su morali da to potpišu, da su cenili ne znam čime. Ali je činjenica, onda su makar loši pregovarači. Dakle, od 15 tačaka Briselskog sporazuma, koje uzgred bude rečeno su zašuškane, jedva se može naći, nikoga nije ozbiljno objavio u srpskoj javnosti. Od tih 15 tačaka, sve što se ticalo obaveza Srbije je ispunjeno i to je moralo da se ispuni, da bismo dobili ove male pomake na našem evropskom putu. Sve što je bilo obaveza Prištine nije ispunjeno, nego je samo mahanje tom pričom o zajednici srpskih opština koji dalje, od koje nema ništa. Dakle, ali vratimo se na suštinu. Da li je rešeno i za ovu vladu, ako smo već sjeli da pregovaramo sa Prištinom, da li je rešeno statusno pitanje Kosova ili ne?
To je teško pitanje. Nažalost, oni se ponašaju kao da jeste. Deklarativno neće reći. Ako pratite, tu je gospodin Marko Đurić jako pedantan u formulacijama, on kaže privremeni organi samouprave i tako da. Ali verujte, u srpskim medijima, u srpskoj javnosti, u srpskoj politici, ponašaju se kao da je rešeno. Srpski građani, srpska javnost, pominjali smo istraživanje na početku ove emisije, to ne prihvata. I dan danas, na pitanje da li ste prihvatili ili pomirili se sa nezavisnošću Kosova u zamenu za ulazak, ne poglavlje, ne kandidaturu, nego ulazak u Evropsku uniju, sutradan, znači najmanje 70%, 75% kaže da ne prihvata tu vrstu Trumpa i tu vrstu nepristojne ponude. 10, 15, 17, 18% najviše prihvata i to više s argumentom pa već je nezavisno. Dakle, naša vlast se ponaša kao da je rešeno, iako nije. I za građane nije. Oni stvar se sveli, ste pitali šta se još traži. Traži se stolicu jednim nacijama, kažemo to srpski, jasno i glasno građanima. Traži se da se ova vlada pomiri i sa stolicom za Kosovo jedne nacije. Sve drugo je obavljeno. Mi smo prihvatili, smo se pomirili sa članstvom Kosova u svim organizacijama. Srpski mediji, više niko doslovno, evo ispravite me, sem naše nove srpske političke misli, niko reč vlada Kosova ne stavlja u navodnike. Znači, mi stavljamo na vlada Kosova, predsjednik Kosova, uredno kod nas na sajtu, to odmah po cenu kazne i sankcije, mora da bude u navodnicima. Naši državni mediji Republike Srbije govori vlada Kosova, predsjednik Kosova, premijer Kosova, kao da je to nešto podrazumevano. Dakle, to je skandalozno. Predsjednik Republike je najavio svoj čuveni predlog platforme o Kosovu, koji nikako stigne od Andrićevog venca do Nemanjine, putuje već 16, 17, 18 meseci. Dakle, ta stvar je katastrofalna. Ja samo nadam se i želim da verujem da oni vlast, makar iz, da li iz patriotizma ili zbog želja održanja vlasti ili iz bilo kog razloga, da li zbog kosovske kletve, da li zbog mirnog sna, da li zbog straha, ne znam, da se pogledaju ogledalo što je pominjao gospodin Vasin, ali da neće učiniti taj posljednji korak. Ali odmah da kažemo, po pitanju Kosova i Metohije traži se obavezujući, pravno obavezujući sporazum, to su vam Nemci rekli, između ne Beograda i Prištine. To samo mi tako govorimo. Između Kosova i Srbije. Tako i piše u poglavlju 35. Tako i piše, nego to naše spinuju pa kažu Beograd i Priština. Nastavljeni briselski razgovori Beograda i Prištine. Ne, nego briselski razgovori vlade Srbije i vlade Kosova. Samo još jedno, samo mislim da je isto jedan znači, deo suštinskog pitanja, da. I traži se, izvinite, sankcije Rusiji. Da. Dakle, bez toga, plus naravno malo će vas Rumuniju ucenjivati nečim, malo će vas Hrvati ucenjivati nečim. Samo na kraju za Kosovo, vratio bih se na izjavu Marka Đurića kada su neki kosovski zvaničnici govorili o brisanju preambule, odnosno brisanju Kosova iz Ustava Srbije, da on rekao da privremene institucije treba da nađu svoje mesto u Ustavu Srbije, a ne da Srbija briše Kosovo iz svog Ustava. Šta je verovatnije da će se desiti? Da će Srbija izbrisati Kosovo iz Ustava ili da će se Kosovo inkorporirati u ustavno-pravni okvir Srbije? Nažalost, mnogo verovatnije će se naći izgovor da se Kosovo izbaci iz preambule. Oni će to reći da to nije ideja, da će on naći svoje mesto negde drugde, ali kada je reč o tome, verujte mi, ako bude promena Ustava, a ja se zalažem i ove grupacije političke koje ja podržavam i koje su meni bliske, dakle DSS, Dveri i još neke druge, dakle, su protiv promene Ustava. Ali ako bude te promene, sigurno će se pravičnim izgovorima naći da se iz preambule Kosovo izbaci, jer to je takođe jedan od uslova koji nam se traži. Ponavljam i podsjećam, nema ulaska u Evropsku uniju bez ulaska u NATO pakt. Zato je u pravu to svi koji kažu građani Srbije su masovno protiv NATO pakta, a prema Evropsku uniji su tako podeljeni. Ne misle, pa možda će biti bolje, pa već smo krenuli tim putem iz ovog glavnog razloga. Nijedna zemlja koja je posle 90. godine ušla u Evropsku uniju nije ušla, pre toga nije ušla u NATO pakt. Izvistočna Evropa. Pa govorimo tim. I samo još jedna stvar. I to je uslov koji se traži, sankcije prema Rusiji se traže, tu takođe vlada, ne bude samo da kritikujemo, ova vlada balansira, odlaže, ne želi, nadam se da to neće uraditi, ali svejedno, Kosovo se traži, znači mirovni sporazum, obavezujući pravni sporazum sa Kosovom i stolica za Kosovo i jedne nacije. Bez toga nećemo videti Brisel. Hvala vam. Hvala vam. Moramo na reklame, idemo na kratki blok reklama i vrlo brzo se vraćamo u studio. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, imamo još toliko vremena da čujemo završne reči naših gostiju. Gospodine Vasin, izvolite. Pa vlada Republike Srbije je vlada lepih želja i neću da budem maliciozan, voleo bih da se deo tih želja i ostvari. Međutim, danas je država Srbija država mnogih zabluda. Prvo zabluda da imamo mnogo stranih investicija, nemamo ih. Zabluda da idemo ekonomski najbolje, prema najboljim rezultatima u Evropi, što nije tačno.
zabluda poput one da smo maštali o Beogradu na vodi za 4 godine, pa smo dobili Beograd na vodi za 30 godina i tako dalje i tako dalje. Činjenica da je danas najpričaniji vic u Srbiji, onaj vic u kome učiteljica pita Pericu šta bi volio da budeš kada narasteš, a on kaže penzioner. To najbolje pokazuje da je danas najveći san građana Srbije dobio posao, da ne budu nezaposleni, da postoji nada, građani Srbije se danas najviše plaše budućnosti. I to je pre neki dan objavljeno. I zbog toga čini mi se da bi što pre trebali da prestanemo da živimo u zabludama, da pogledamo istini u oči, da sagledamo realno svoje mesto u Evropi i na političkom planu i na ekonomskom planu i da kroz tu istinu krenemo stabilno dalje. Hvala, gospodine Komlenski. Pa evo, iako sam ja jedini uslovno rečeno ovde iz vladajuće koalicije, na 3:1 ovde, prihvatit ću da drugi dam svoje mišljenje o svemu ovome. Ja sam apsolutno ubeđen da su građani Srbije na izborima 2016. godine prepoznali realnost, svesni situacije u kojoj se nalazimo, potvrdili da dosadašnji rad u prethodnom periodu Aleksandra Vučića i pretežnog dela ministara koji su ostali u ovoj vladi i oni koji će nastaviti u kontinuitetu da rade dalje, je jedini mogući ispravan put kojim će Srbija zaista jednim teškim putem, uz jednostavno rad, odricanje, stati na noge, postepeno, jer ništa se ne dešava preko noći, podići i standard, i sačuvati i teritorijalni integritet, i suverenitet Republike Srbije na celokupnoj teritoriji, i da Srbija nikada neće priznati Kosovo kao samostalnu i nezavisnu državu. Nadam se da će i ovaj status privremeni trajati kratko i da ćemo u dogledno vreme imati identičan status, ali u pozitivnom smislu, između pokrajina u Republici Srbije. Hvala. Gospodine Krasiću. Pa, ja sam malo u dilemi. Sad, ako je pitanje šta ja očekujem od te vlade, onda to su neke moje želje. Pa onda moje želje su prepoznatljive, one su jasne, da prekine suludi put ka Evropskoj uniji, da se okrenemo o sebi, da naravno sačuvamo Kosovo i Metohiju, da ne zavodimo sankcije Rusiji, nego da baš negujemo te odnose. Ali to su moje želje i moje očekivanja. Kamo sreće da se to što pre desi, da sačuvamo Republiku Srpsku i tako dalje i tako dalje. Ali ako se vaše pitanje posmatra sa jednog drugog stanovišta, šta možemo očekivati od ove vlade, onda možemo očekivati ono što su i rekli, da će Srbiju da guraju prema Evropskoj uniji do pred vrata, računajući za 4 godine da će tamo Srbija da bude. Ako je to njihov zadatak, ako to žele da urade, onda bi meni bilo drago da taj proces ne ide tako baš efikasno, da sve ovo što predstavlja na neki način konflikt ili što nije rešeno, zadrže u tom statusu, jer nisu dobra vremena da se rešavaju ta pitanja, pa čak ni ova statusna pitanja. A kad se već obraćam, samo da vam kažem, promena Ustava nije pitanje preambule, jer Ustav sadrži još nekoliko odredbi o autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija, i sadrži nešto što ja već, eto, 12 godina neprekidno pričam, da Republika Srbija, pre svega Narodna skupština, treba da donese zakon o suštinskoj autonomiji i lokalnoj samoupravi za teritoriju Kosova i Metohije, što je ustavna obaveza. I onda bi dali svoje viđenje i ljudskih prava i demokratije i organizacije državne vlasti i pokrajinske vlasti na teritoriji Kosova i Metohije, i to bi bila ta pozitivna uloga i pozitivni iskorak o kome bi svi morali da se izjašnjavaju upravo na takav način. Ovako smo propustili to, ušli smo u ovu priču i sada neko smatra da smo došli do kraja te priče,
verovatno su u pravu, s obzirom da Brisel zahteva, traži se i prema Ujedinjenim nacijama, a vidite i sami, nismo zaustavili ni ulazak u olimpijski komitet, pitanje za UNICEF i UNESCO i tako dalje, i tako dalje. Ja molim sve prisutne, a i gledalce, kada pričamo o Kosovu i Metohiji, neka samo ponove jednu rečenicu. Da li može na teritoriji Kosova i Metohije da se nađe jedan kulturno-istorijski spomenik Albanaca, a da nije sportska hala Boro i Ramis? Hvala vam, gospodine Vukadinoviću. Ovo je slatko, možemo tako i da završimo. Mislim da sam ja rekao ono što mislim da je poenta. Od vlade ne očekujem ništa dobro, nažalost. Najviše što bi mogao da očekujem, to je da traje što kraće, ali ne tako da opet idemo neke besmislene izbore, da bi ponovo resetovali taj politički časovnik. Što se tiče uslova, rekao sam vam, nema, ponavljam, naglašavam, to je ono što se traži i to je ono što je na šta je vlast, odnosno vladar, odnosno predsednik vlade pristao i zato se nalazi tu gde jeste. I to je žalostna činjenica. E sad, to što će možda i on početi da lavira, da traži negde, da se koprca i tako dalje, kao neko ko u živom blatu, pa onda ovaj pušava da se izvuče, to je druga stvar. To smo videli sa prethodnom vladom, pominjao sam Borisa Tadića kako je pred kraj svog mandata zaista kočio i zaista povlačio neke poteze koji su kritikovani sa jedne i sa druge strane, jer nije hteo da odradi to, ono su ovi našli neko ko će da odradi brže. Ja se nadam da ova vlada, bez obzira što kažem od nje ne očekuje ništa dobro, neće baš raditi sve to što se od nje očekuje, ne od građana nego što ga očekuju, nego što se očekuje tamo gde je i dobila zapravo mandat, i da u tom smislu neće hteti ili smeti da ispuni sve to, uključujući promenu Ustava, uključujući neku vrstu sahranjivanja Republike Srpske, uvođenje sankcija Rusiji i rasprodaju, to nemojte zaboraviti, rasprodaju preostalih državnih resursa. Znači, to se iskreno nadam, a nadam se da će i građani, bez obzira na lošu sliku opozicije i loše mišljenje opozicije, a ima puno razloga za nezadovoljstvo opozicijom, da će ipak i građani pre ili posle shvatiti da se u ovom trenutku najveći problem Republike Srbije zove Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić. Hvala vam, hvala gostima na učešću, poštovani gledalci. Nadam se da smo pokušali i uspeli da bacimo svetlo na vreme koje nas očekuje pod ovom novom vladom. Hvala vam na izdvojenom vremenu i na pažnji. Vidimo se sledeće nedelje i živi i zdravi bili. Bez cenzure.